Please, please. I saw that the arc. Od set lopte bi šta uradi čovjek? Vala, znaš šta kad bi ga pobedio, ovo bi bilo slavlje na slavlje. Na šom se lidal bi žabe. Da, da opet legne, da se pretvori. Nemoj mene snimat, Marioče. Da, da legne, da, da poljubi zemlju opet. To! Smečuje malo! Smavicu mu jebem! Srbine, ajde ne pokaži onoj kučki iz Amerike koci. Da te vide svi dobro. Mamicu, jebem ono što je rekla da smo najgori, ono što je smejavala ovog našeg vojnog. Dragana. Kako Dragana ona? Šutanovca brej. Šutanovca jebala na ovaj kakvi smo Srbi. Za genocid kao kod nas. Kaže, dojte da vidite bombardovanje. A ona što je za ja. White House? U pevala. Humoru, u humoru. Kao, što je pevala tako? Na luda. Evo i kurac, evo ti kurac, pancu, mamicu, tjebe vadi gaće iz dupeta, a on je pobedio. E Bože, mili, poljubi zemlju, Nole. Dobro došao među besprtnici Mimondona Novače Đokoviću. Novače Đoković. Dobro došao među besprtne Srbe. Uze zemlje da pojede. Pojedi je, ništa ti biti reće, ja bi je jela. To... Pobedi ga da te više ne vidi ruke moje, kakve se već plače majka, vidi ruke moje, uzubijala se. Čuvaj, ne bacaj, treba će. Čuvaj, ne bacaj, treba će. Sirotinjo, nemoj bacati to, treba će. Kako je od uspeha, mislim da ni sam nije svestan što je uradio. Da je on pobedio, to mu je želja bila. I šta kaže, od menoć 10% njemu daje šansu više. Niko nikada u istoriji Wimbledona nije spojio... Vidimo vrat i devojka. ...titulu Wimbledona, možemo sada da kažemo, osvojio je najveći teniski... Kako je rekao Nadal, on će da osvaja ovo, a on ne bude prvi. A evo ti Kurčić. Nemoj da me snimaš i bez obraške. Ja. Marijača. Nego u štavu, idem da ližem štavu. Da si pobedio dole. Sad bi srce ne puče, zaboravio za majku u bolnici, žalosti moje zbog njega.